Postavljanjem finalnog sloja asfalta završena je rekonstrukcija ulice Momčila Milutinovića u naselju Tanasko Rajić. Vrednost ovih radova je 9 miliona dinara, rekao je zamenik gradonačelnika Vidojko Panajotović prilikom obilaska radova. Ova ulica koju sada radimo danas, koja se radi, bila je jedna od najgorih ulica u gradu ovde. Dužina ove ulice je oko 300 metara, vrednost ovih radova je oko 9 miliona dinara. Znači, mi svuda radimo i ovde u gradu, i u selima, radit ćemo, evo sad radit ćemo u Krupac, radit ćemo u Poljskom Žanu, radit ćemo u Novi Zavoj, radit ćemo u Gradašnicu. Prošle godine smo mi napravili projekat, ove godine rad za neki dan. Možda za neki dana počnemo sa radimo i gore u Gradašnici, tako da planiramo da svuda ravno nam bude raspoređeno. Što više na selu, više u gradu, ali da svi budu zadovoljni. Rekonstrukcija podrazumeva i kompletnu zamenu vodovodne i kanalizacione mreže, te je zbog toga važna usaglašenost planova svih javnih preduzeća koje se bave ovim poslom, istakao je Milan Popović, predsjednik Gradske skupštine. Mnogo toga zavisi da li je kanalizacija, da li je voda sređena, da li je to promenjeno, jer znamo dobro da je ostao jedan veliki broj kilometara i ulica gde još uvijek je ta kanalizacija i voda nesređena. I sad se tako prilika koristi da bi se to sredilo, da ne bi kasnije imali problema. Ovde smo negde otprilike na 2400 kvadrata uloženog u asfalt, negde oko 800 kvadratnih metara je trotovari i ivičnjaci, vidite da je to sve promenjeno, a ostatek je negde oko 1600 kvadrata je sam trotovar. Predsjednik mesne zajednice Tanasko Rajić Miroslav Lilić istakao je dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. Ovo je jedan od možda, da kažem, završnih udaraca, odnosno projekata na našu infrastrukturu. Kao što vidite, ovo će biti predivna ulica, a tako nije bilo samo pre nekoliko dana. Naselje Tanasko Rajić je poznato kao jedno od sređenijih i uređenijih i nema sumnje, odnosno nema sumnje, nego nema razloga da se ne nadamo da ćemo u tom istom pravcu i nastaviti. Panajotović je ovom prilikom naglasio da očekuje da će uskoro biti rekonstruisani i regionalni i magistralni putni pravci na našoj teritoriji. To je nedavno i ministarka Mihajlović istakla tokom posete Pirotu. Na ovaj način će kompletna putna mreža dobiti na kvalitetu.